zaštićene pozicije od Šurada Zubaca, od Piteše i od Hrvoja Pavačića, idemo im sve polovit. A oni neka rade. Ponadao sam se da je kraljica, ali nije kraljica, nego je dvorska luda. Ali dobro, šta je, tu je. Kuredat je ful jak. I ovaj... Dosta mi daleko odneslo ovo tu. A vjerovatno je... Pa boba. Ja, šarun. Za rep. A nije, nego se i za petlje i sve. Ali lijepi. Da, lijepi je. Ali je šarun. Tuče, znači mogla bi biti oradica. I je, bome je. Zrak, zrak, moraš... Je zrak. Bravo. Prva portijašica ima sigurno 30 dek. 100%. Najviše. Možda je više, da. A uvijek izgleda veće, ali nije 30 dek. Možda je čak i manje, ali mi volimo uvijek reći više, jel tako? Uglavnom, tu je prva, pala je, malo smo nabrumali. Od bruma imamo kruh i srdele, inčune, one glave, otpaci, trbuh, neki bolji dijelovi. Lijep komad, da, 30 deka sigurno. Da. Možda je više. Dok Miran lovio rade, ja lovim bobe, naravno. Ja sad sam palio bez veze kameru kuće, dok ja imam bobu kuć na štapu kuć. Imaš šaruna i imam bobu. A, vjerojatno se zapetljava šaruna nešto. Dosta je veliki otpor, ali... Da, zapetlje se šarune. Klasika, klasični moj ulov. Zapetljani šarun čičko. Neće ti čičko veliki. Lijepi. Čudesa ribe, stvarno čudesa ribe, ima stvarno jako puno sitne, jako puno šaruna, škombri, plavica, to ne lovimo, mada se šaruni hvataju nemilice, bobe, nema šta, nema more, stvarno krcat. Ovaj fish finder je ovako krcat, ako se vidi, ne znam se vidi, ali on je ovako krcat cijeli dan. Ali nema onog... Ali nema onog pošto smo mi došli po rade, tako da Mira mi donosi nesreću i razmislit ćemo ga drugi put voditi ili ne. Ja ga ne bi vodio. Ja isto, da. Treba, isak, opet, možeš? Opa, boh te, gdje si to na dnu? Da. O, mali fucker, ovo ima kilo, frende. Ovo ima kilo. Napokon, nakon 100 kila šaruna, plavice, svega. To je znači na dnu, na one prembe što sam rekao. Olovo klizno i ovaj, gore su perlice, udice su one... mislim da je ovo mustad moskito, ali nisam 100% siguran. Bravo. Više te nikada vodi na barku jer si sve rade polovio i neću samo više ići. A napokon i meni je na... Podsjašica. Nešto dižemo. Hoba. Hoba? Uj, to velika. Ne možeš mi to raditi. Hoba velika. I to velika. Baš je bila velika, da. Dobro. Prvo rada, sada hoba. Šteta, ali je bila kurirati prejak i nosi daleko prema tamo. Jedina mi šansa je bilo trčati tamo da je ti stigne na sak, ali na vezi idemo dalje, ajde. Ja mislim da je opet, ja si ti rekao ona će doći ponovo. Ponovo, a? Či misliš da je hobotnica? Da. 100%. Okej. Okay. To ti je kuma Zorec, tako? Nemam pojma šta je. Rola ti je kuma Zorec, to ti je dobra rola. Aj, samo vuci, odi prema gore nekako, tamo. Nadalje ide. Je, hoba i ja pušam kameru da se skoncentriramo na to. Opa! Rekao sam ti ja da će se ona vratiti. Opa! I moj. Frende moj, svaka čast. Sve si mi polovio. Jedna te više neću nikad uzeti, ali svaka čast.
Vidi oči. Oj, lijepo, lijepo. Kao što si rekao, 5 kila, evo. To je ta hoba. To je ta hoba, ljudi moji. Pa Vladimiru hvala, a meni se vratilo, jebi. Svaka čas. Ajde. Ništa, ove prizore sad mučne nećemo gledati, hvala ti Bože. Kao i običan uspješan ulov, bilo je još boba, smo vratili naravno, fijasko. Opet, ja ne znam. Ja ne znam, fijasko ljudima, ja sam njemu rekao da ja znam lovit ribu, sam lagao kuviš i sad se to vidjelo. Išli smo na rade, stvarno smo išli na rade, bilo je jako, jako puno plavica, šaruna i škombri, nismo se uopće trudili to uloviti, to je spontano došlo. On je jako lijepo radio, sad ćeš kasnije na vagu pa ćeš javiti koliko ima. Jedna je moja, druga je tvoja, jedna mi je lijepa pala, isto radica. I ova hobotnica prvo je meni pala, onda je kasnije on digo. I jednu smo lignju nakon sput kad smo se vraćali stali, pa smo jednu lijepu lignjicu ulovili. Sve o svemu kažem, ulov je dobar, da smo išli samo na šarune, plavice, vjerojatno bi toga bilo puno više, ali kažem, išli smo na kvalitetu, a kvaliteta nažalost nije dobila, nije imala šanse od ove sitne ribe. Evo, to je to. Imaš ti još kakvu poruku za... Pa nemojte ići slado tu na ribe. Nemojte ići slado, neću ni ja njega više, ja sam ga naučio, sam ga sve, sad mi ovu veliku radu, hoboticu, sve mi polovio kuš. Tako da neću ni ja njega više voziti sa sobom. I to je to, nema šta kuš. Nismo puno snimali jer je stvarno bila akcija, nema šta, pokazat ću vam jednog dana te neke predveze koje ja koristim za Bolentino, za radu. I to je to, ljudi i rodi.